Donna. Я бачу, ты майку сад. Pa šta radiš ti, čoveče? Kakvo je to bušenje i burgijanje već 10 dana? Kakvo burgijanje, komšija? Pa šta se to čuje? Kakvi si to majstor? Jesi ti normalan čovek? Koji majstor i gde ti vidiš majstor? Pa šta se čuje toliko? Ovo? To nego šta nego to? To ja slušam zvuk bušilice na YouTube. Opušta me. Je sad u redu? Jeste.